Šta vi kreteni radite? Kung fu lenjivac stil? Lenjivac stil jer su prespori, jel tako? U stvari zove se Tai Chi. Hoćete da probate? Ne želimo da se pridružimo vašem glupom. Ne, naravno da hoćemo. Možda budu dobili ono što zaslužuju. Pustite ih naučim lekciju. Ne, Zak, ne. Nije vrijedno toga. Idemo, društvo. Idemo. Hej, Slot, ja sam Tai Chi lenjivac. Ja sam Tai Chi lenjivac isto. Prestanite! O, narode, vama treba devojčica da vas zaštiti? Jel mi se plašiš, Bulk? Ne, ja sam prejak za devojke. I onako nisi skoncentrisan da bi me udario. Ah! O, Drini! Ovo je bila strava. Ah! Ah! Zašto nemamo normalnu decu u komšiluku? Stvarno. Idemo odavde. Pokaži nam još, Drini. Da, to je bilo tako cool. Ovi ljudi stvarno svaki put ubodu loš tajming. Izgleda će časovi morati pričekati. Hajde da ih razbucamo. Round 1. Fight! Ha, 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 ha. Ha. Impressive. Well done. Hajde, sporaću. Ha. Hej, pomeri se sa trotoara, luzeru. Mi vozimo ovde. Test your might. Da, nakazo. Hej, on sigurno misli da je sada noć veštica. Kakav je uopšte to kostim? Izgleda kao kostim za bebe. O, šta je ovo? O, kakav luzer. Luzerova. Ej, pusti nas. Ej. O ne. Brutality. Ima ih još. Čuvam tobogan. Ja majmunske šipke. Ja ću klupu. Round 2. Fight! Finish him! Evo ti ovo, Zlikoviću. Hvala. Wow, Trini, jesi dobro? Mislim da jesam. Okej. Ha? Jason ovde. Jasone, ajajaj, zašto se ne javljaš? Hej, Alfa, šta ima? Hej, Alfa, jel sve okej? Ne, nije u redu. Billy, Zak i Trini su napadnuti. Treba im vaša pomoć odmah. O, ne. Šta da radimo?
Teleportovat ćemo te da se pridružiš svom timu i poraziš neprijatelje. Okej, uradimo to. Srećno, moćni rendžeri. Čekaj, šta ćemo sa roditeljima? Ne brini, samo mahni kada pogledaju. Jasno. Voljela bih da su Kim i Jason ovdje. Bilo bi nam mnogo lakše. Zašto nikad ne možemo da se odmorimo? Da. Šta si rekao mami i tati? Mislim da ne želiš da znaš. Šta? Hej društvo. Jesu svi dobro? Šta vam je trebalo toliko? Dobrodošli nazad. Hvala, ali baš sam bio srećan zbog sutrašnjeg surfovanja. Surfovanja? I boogie boardinga. Drago mi je što ćaskate, ali jel može to da se radi kasnije? Tako je. Vreme za morfijum. Mastodont. Pterodaktil. Triceratops. Sabljozobi tigar. Tiranosaurus. Outstanding. Moćni rendžeri. Uradimo to, rendžeri. Final round. Fight! Hajde, idemo. Ko su ti sa šlemovima? Ne znam, ali dobro se bore. Hajde, idemo tamo. Okej. Ja. A! Gubi se iz mog parka. Hej, jeste li dobro? Da, super. Svaka čast, ljudi. Predajte se, ne možete pobediti. Zeleni se vratio. I ovaj put ima oružje. Prekinuo si nam odmor. Da, to je nepristojno. Spuštam ga nisko, a ja visoko. Gotov si, zeleni zloćo? Boriš se za pogrešnu stranu. O čemu to pričaš? Hvala što ste bili sjajni. Ćao! Vidimo se.